Bazari zdravlja održavaju se posljednjih 10 godina u Kovinu. Više o tome saznaćemo od doktora Srđana Neneka, načelnika službe hitne medicinske pomoći. To je jedna tradicija koju smo, da kažem, pa bezmalo 10 godina otprilike negde aktivirali i sprovodimo je. Pa šta nam je cilj? Cilj je i od samog starta bio da pokušamo da što veći broj pacijenata, posebno onih koji su pasivni, koji su, da kažem, na neki način nezainteresovani po znacima navoda za svoje zdravlje, pokušamo da dovedemo situaciju da budu bar pregledani. Da možemo na neki način da ih bar upoznamo i na neki način uputimo u određene bolesti koje su onako, s kojima se suočavamo, kažem, svakog dana. Mi na tim bazarima radimo merenje telesne težine i telesne visine, radimo body mass index, što je isto izuzetno važno kad pričamo o temi dijabeta. Naravno, merimo glikemiju u krvi, radimo internistički komplet, znači pregled sa EKG zapisom i radimo ginekološke preglede. E sad, s obzirom da pričamo, kažemo, o dijabetu, a jeste nam ono jedna od važnih, da kažemo, stavki i da kažemo, gorućih problema sa kojima se mi suočavamo, posebno u ovom podneblju i u ovoj sredini, mi imamo jednu onako činjenicu da možemo da kažemo da to baš ne ide u nekom dobrom pravcu. Jer prvo na našoj teritoriji imamo negde bez malo 4.500 registrovanih dijabetičara od 30 i nekih hiljade, da kažemo, stanovnika. To je, složit ćete se, onako već. I kad pričamo o tome, to je kako kaže profesor Lalić, da li je to prava ciljna, to je vrednost, sigurno da nije, imamo puno latentnih, to je skrivenih i onih koji nam se ne pojavljuju. E, upravo sa tim bazarima zdravlja smo pokušali na neki način da to izmenimo. I mislim da smo na neki način i uspeli. Ono što je, kažem, isto poražavajuće ovde za našu sredinu, to je da negde svaki treći, otprilike, pacijent koji nam se javi na tim bazarima zdravlja je latentni, da kažemo, dijabetičar. Mi tu merimo jednu, naravno, ovaj glikemiju i to je ta jutarnja našta i trudimo se da počnemo što ranije i odrađujemo, kažem, veliki broj pregleda. Kad to kažem, u godini dana mi otprilike negde oko 1900 i nešto pregleda smo uradili na našoj teritoriji opštine, kažem 30.000 stanovnika, a 1000 obuhvaćenih samo kroz bazare zdravlja koji se rade, kažem, vikendom i uglavnom su, kažem, subotom ili nedeljom. Nije potrebno ni knjižica, ni bilo kakav dokument, važno da nam se ljudi jave i da pokušamo da ih, kažem, upoznamo sa onim što može da ih, da kažem, sačeka, a po pitanju, da kažem, zdravstvenog stanja koje oni ovaj imaju. Znamo da je dijabet bolest koja ne boli, da je dijabet nešto što oni faktički ne osjećaju u prvom mahu i nemaju taj osjećaj koliko je to, kažem, ozbiljno, ali nam se javljaju upravo sa tim simptomima. Da su učestalo mokrenje, da su prisutno sušenje, ustaju, čak dolaze već u fazu gde polako gube na telesnoj masi. I faktički, kažem, mi tu na tom prvom delu pokušamo njih da pridobijemo u smislu da oni dođu kroz sve ostale analize na neki način da možemo da napravimo sve obuhvate.